Dobar dan, vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom, ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Evo da prelistamo novine ovoga jutra. Dakle, glavna tema u Kuriru, a boga mi i u nekim drugim medijima, apelacioni sud presudio, oslobođeni Mišković i sin. Utvrđeno da se vlast mešala u ovaj proces. Miroslav i Marko Mišković i Milo Đurašković nisu krivi za zloupotrebe sa putarskim preduzećima. To kaže Kurir. Još neke teme na naslovnoj strani Kurira. Bahata premijerka Ana Brnabić državnim avionom u Istanbul s devojkom gledale košarku u predsjedničkoj loži. Nova istraga, Zoranovu ljubavnicu privode zbog ubistva Jelene. Dakle, nastavak o slučaju ubistva pevačice Jelene Marjanović u Borči. Sramota javno vređala saradnicu, predsjednica skupštine Maja mobinguje po parlamentu. Dakle, Kurir nastavlja priču gdje je otkrio da je Ana Brnabić u sukobu interesa jer je svoju firmu prebacila na povezano lice, odnosno na devojku sa kojom živi u vanbračnoj zajednici. I to nam je i potvrđeno danas. Afera firma, Jelisaveta Vasilić, članica Saveta za borbu protiv korupcije, kaže da je Ana Brnabić u sukobu interesa. Evo, izgleda će još jedna afera da dobije rasplet, zahvaljujući pritisku javnosti i novinarima, pre svega kolegama iz Krika koji su otkrili ovu aferu, a onda i Kuriru koji je gurao i insistirao na tome da ova tema dođe do što većeg broja građana i čitalaca. Predsjednik Srbije o pisanju Krika i Kurira, Vučić traži sprovesti istragu o Vulinovom stanu. Kaže, da li mu je to dala sestra, tetka, strina ili je uzeo od bilo koga iz neke tadašnje vlasti, to je onda neko drugi kriv, rekao je šef države na RTS. Dalje je rekao, možete da govorite o tome da li je petljao, da li je ovako ili onako, ali nije ukrao. Haos u vladi, bivši Julovac Bojić izazvao buru. Ministar Zlatibor Lončar nudio ostavku zbog Mirinog doktora. Gojkovićka mobinguje i urla na zaposlene, bahata Maja. Juče je izvređala saradnicu, malo se više naljutila. Pa je kaznila i Sašu Radulovića, izbacila ga iz skupštine, izrekla mu je kaznu od 20 dana. Juče je izgleda nije bio dan. Prelomio Janković o kandidatu za beogradske izbore. Kaže, moguće je da ćemo stati uz Đilasa. Predstavnici opozicije ističu da treba insistirati na ujedinjenju jer je to jedino rešenje. Dragan Đilas kaže da još razmišlja o kandidaturi. Matematika SNS i SPS, premijera velike koalicije. Izgledat će i oni zajedno. I tema, glavna tema sa naslovne strane, Mišković i sin oslobođeni, jednoglasna odluka apelacionog suda u Beogradu. Utvrđeno da Miroslav i Marko Mišković i vlasnik Nibens grupe Milo Đurašković nisu oštetili putarska preduzeća, a za utaju poreza sudit će im se iznova. E sad samo se vratimo na početak ovoga procesa. Sjetite se hapšenja Miroslava Miškovića i velikog skoka popularnosti tadašnjeg, jeli, prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića. Mišković je proveo, ako se ne varam, 8 mjeseci u pritvoru i to sigurno neće proći tek tako. Verovatno će država morati da isplati debele novce za odštetu, na ime odštete Miškoviću i njegovom sinu. A onda kad se setimo još velikih onih najava, hapšenja i optuživanja bez osnova, bilo je to Mišković tajkun, pa uhapsili Miškovića pa ga pustili. Pa je oslobođen Cane, pa je oslobođen Bogoljub Karić. Pa setite se priče o najvećem narkodileru čije ime niko ne sme da pomene, koji je kasnije uhapšen zbog utaje poreza na ime rente od stana. Dakle, čovjek iznajmljivao stan, a nije prijavljivao to na ime poreza i onda ga puste. Dakle, zaista da nije žalosno, bilo bi smešno.
I kaže, čovjek nije mogao da otrpi nanetu nepravdu, sljedeća tema u Kuriru, kaže, pauk mu odneo Porsche, a on ga spalio iz revolta. Da ne može da kupi drugi, to sigurno ne bi uradio. Ali dobro, simpatičan revolt, šta će ljudi? Evo da vidimo dnevni list. Danas solidariše se sa ugašenim vranjskim novinama, podrška nezavisnom lokalnom nedeljniku, novine vranjske samo u Danasu, tekstovi zbog kojih vlast guši vranjske, ovako izgleda kada nema slobodnih medija. Evo vidite, i evo samo ćemo da preletimo. Zašto je to, zašto su to ugašene vranjske? Piše Vukašin Obradović, jeli, vlasnik i glavni urednik vranjskih, kaže, onda je došao dan kada smo rekli dosta. Tragom izjave Aleksandra Vučića, predsjednika Republike, Vučićev tajni Albanac, kaže, niko u Vranju od advokata, funkcionera SNS, gradske uprave, pozicionih i opozicionih političara nije mogao da potvrdi istinitost informacije o navodnoj kupoprodaji kuće usred grada između Vranjanca, patriote i advokata Albanca. I tako dalje, i tako dalje. I danas dalje piše, kaže, progonjeni novinari traže da ih zaštiti sud. Ugledni novinari i aktivisti u prorežimskim medijima označeni kao državni neprijatelji sastali su se juče pred Ustavnim sudom kako bi uložili žalbu zbog odbacivanja krivičnih prijava protiv urednika tih medija, uzdajući se u posljednju instancu pravnog sistema u Srbiji koja može da zaštiti izložene progonu. Eto, ja nisam tužio te medije i mene su nazivali nekim koji ide na obuku da bi izazivao haos u Srbiji i rušio režim, ali sam ja držao do dostojanstva tih institucija jer sam mislio da bi bila sprdnja, jer kad bi tužio Vučićevića za to što mi je rekao, smatrao sam da bi to bilo isto kao kada bih tužio Vola i nisam hteo da vređam sud. Bio je još jedan onako gaf predsjednika Republike, jer predsjednik treba da bude predsjednik svim građanima, jeli? Treba da bude predsjednik i u onim opštinama gdje je vlast opoziciona. Kaže, da li u svaki privredni događaj mora da se uplete politika? Na otvaranje fabrike Yazaki došlo 20 autobusa punih pristalica SNS. Vučić se sa gradonačelnikom Šapca nije ni pozdravio, niti mu se obratio. Nema razloga da sumnjam u napise u Danasu, ali stvarno ako se to desilo, to nije lepo i nije lep primjer. A mi danas možemo da nastavimo u ovom tonu nešto slično, recimo, ovoj naslovnoj strani Kurira i glavnoj temi. Pričat ćemo malo o pljačkaškim privatizacijama, o nečemu što se davno desilo i kako se ti slučajevi razvodnjavaju, kolike su vrednosti tih pljački, to niko ne bi mogao sad da pobroji na gomilu da izračuna, ali ćemo da krenemo od jednog konkretnog primjera. Govorit ćemo o Komgrapu, zato je moj gost ovoga jutra advokat Slavko Jelovac, nekada i direktor tog građevinskog giganta. Jedan od direktora tog građevinskog giganta i predstavnik malih akcionara. Akcionar i punomoćnik, da. Dobro, Slavko, šta ima novo u tom slučaju? Ali ajde, pre toga šta ima novo da mi ljudima damo, ti si već jednom ovdje gostovao tim povodom, ali možda neko nije to gledao, pa samo da kažemo. Dakle, Komgrap je privatizovan 2007. godine, je li? I prodat je, kako se zove firma ova? Integral Inženjering iz Laktaša kod Banja Luke. Slobodan Stanković je navodno vlasnik, međutim, jedan od sindikalaca koji je ovdje gostovao je rekao da je njemu jedan od ministara u sadašnjoj vladi rekao da je u stvari stvarni vlasnik Komgrapa Milorad Dodik. Ali uglavnom nije to ni bitno. Komgrap je prodat u bescenje. Za koliko je Komgrap prodat, a kolika je u stvari njegova stvarna vrednost i kakve vi to bitke danas bijete, ako možemo, eto, da krenemo od tih stvari? Pa evo, danas
Da krenemo u ovom slučaju privatizacije od samog kraja. Kongrap je na žalost otvoren je stečaj nad Kongrapom. Sutra je bilo je poverilačko ročište, sutra je ispitno ročište i to je praktično kraj. Mogli bi da kažemo sahrana velikog građevinskog giganta Kongrapa. Početak i kraj su skoro isti u skoro svim privatizacijama. Ja malo ne volim, jeste to pljačkaška privatizacija, ali pošto je taj termin poprilično ofucan i izlizan, zato što se samo pominje tako, a baš se ništa ne dešava, jer bilo ko, a posebno manjinski akcionari, i bilo ko bilo šta da pominje, pokuša da uradi, naiđe na jedan čelični zid, i šta god da se radi, po onoj narodnoj ispada kljuca pile u gvozdene vile. Ko je na početku problem? Agencija za privatizaciju. Ko je na kraju problem? Sud, stečajni sudija i stečajni upravnik. I uvek je takav redosled, je li? Uvek je takav redosled. Znači, Kongrap je kupljen za 4 milijona i 318 hiljada. Dakle, ceo Kongrap? Ceo Kongrap. Je kupljen za 4 miliona i koliko ste rekli? 318 hiljada. Samo mi recite, pošto ja znam, čak sam i radio na Terazijama jedno vreme u jednoj redakciji, zgrada Kongrapa, centrala Kongrapa na Terazijama, koliko ima kvadrata? Nepunih 4 hiljade. Ja imam ovako da krenu. 4 hiljade kvadrata zgrada na Terazijama, a ceo Kongrap, znači i ta zgrada i pogoni Kongrapa gde ih je sve imao, ne znam, sad da ne brojimo, ne znam, Kijevo, ne znam. Pa recimo možemo da krenemo, samo u Kosovskoj ulici zgrada 1800 kvadrata, na Banovom brdu ogromna zgrada, Makiš sad, najatraktivnija lokacija koja je jako zanimljiva sad, 8 hektara, Obrenovac oko 70 hektara, preko 20 železnik, sve je to kupljeno u tako bescenje. Ali šta je osnovni problem? To su bile takve najave, Kongrap, gigant, da će da procveta, da se uloži savremene mašine. I danas imamo dokaz. Kongrap umire stečajem. Sahranjuju ga stečajni sudija i stečajni upravnik. Ružno je to reći, ali ja vam samo prenosim želju manjinskih akcionara, nažalost penzionera i ljudi koji nisu mogli da prežive desetogodišnje mučenje. To nije bio posao, to je bilo mučenje, odnosno izvlačenje imovine. Možda je jedna emisija suviše malo, da bi se hronološki redom navelo kako je uništavan Kongrap. Od strašnih najava šta će biti Kongrap, da će to da bude evropska građevinska firma, sad definitivno imamo takav strahovit pritisak da ne možemo u postupku stečaja, predlažemo plan reorganizacije, jer prema zakonu o stečaju on se odvija i razrešava u dva, ili bankrotstvom ili planom reorganizacije. I sad je malo da krenemo sa kraja, sutra je i ovo ispitno ročište, bilo je poverilačko ročište, u kome nam stečajni sudija i stečajni upravnik skoro nisu hteli, nisu dozvolili da govore. Ja sam ipak na silu se izborio da govorim i rekao sam sve ono što treba da kažem i na isključiv zahtev manjinskih akcionara mi smo podneli zahtev za razrešenje stečajnog upravnika Novaka Stajića i isključenje sudije Natalije Kordić-Pejić. Jer definitivno u ovome mi želimo da se utvrde sve relevantne činjenice u ovoj pravnoj stvari, stečajno pravnoj stvari, međutim, očigledno nam se to ne dozvoljava. Moram da vas pitam nešto, Slavko, pošto znam da su u Kongrapu bili kasnije po privatizaciji Kongrapa, da su dovođeni neki viđeniji bezbednjaci za određene direktore i članove ili članove upravnog odbora, a da je, eto, spekuliše se, odnosno i sad smo sami govorili da je ogromna imovina Kongrapa je li razvučena i da je u pitanju u stvari ogromna imovina Kongrapa koja je data u bescenje. I sada kad govorimo o velikim novcima, o nekim političkim interesima, o nekim bezbednjacima tu u toj priči, da li se vi plašite za vašu bezbednost, vi ili ostali manjinski akcionari?
Pa mislim da nije svejedno. Ima razloga da se plašimo, ali... Jeste li imali neke naznake, jeste li imali neke pretnje, pritiske? Pa jeste, direktno, recimo, meni nije, ali takvih sukoba, pa nije baš da nije. Ali mislim da nas ima sasvim dovoljno i mislim da smo preduzeli sve mere da se nekako utvrdi ko bi to mogao uraditi. Nismo baš neobazrivi i neoprezni. Ali trenutna vrednost, sigurno sadašnja vrednost na kraju uništenja Kongrapa je bar 50 miliona evra. Međutim, to nam ne dozvoljava stečajni upravnik, ali odbor poverilaca i manjinski akcionari sigurno će istrajati da utvrdi se ova vrednost. Ali da se sad probam da bi građanima nekako u ovim nesrećenim privatizacijama probao da objasnim kako hronološki ide taj tok. I ovo vezano što se desilo za ove presude, sve je to problem neke političke volje u trenutku. 2007. je postojala politička volja da se to privatizuje i agencija je to sprovela. Svo dokazivanje naše da je to otišlo u bescenje. Mi smo pa već i 2008. i 2009. imali nekoliko zahteva. Imali smo proteste ispred Agencije za privatizaciju. Imali smo zahteve da se utvrdi da nije izvršena dokapitalizacija po ugovoru. Međutim, tadašnja direktorka privatizacije Vesna Džinić je malo dosta rizično i drsko izgovaram ta imena, ali sa argumentima jer ja imam potpis. Ona je na jedno tri rečenice, ovoliko, na pola strane, napisala da je kupac ispunio, što apsolutno nije tačno i mi zato imamo dokaze. Ali to što nije tačno i što mi imamo dokaze, to nikoga tada nije ni zanimalo. Kao što ni sada u stečajnom postupku ne zanima činjenično stanje kad mi razgovaramo da za 9 mjeseci pre privatizacije je nestalo 5,5 miliona evra. I to piše razrešeni revoltirani direktor Draško Pašić, koji je sve ovo sprovodio, ali sad je ljut što je razrešen. Zašto je ljut? Zato što je razrešen. Dobro, ajde, nastavit ćemo samo da čujemo nekoga od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Ja sam Rade Stoković iz Kongrapa. I hteo bih da postavim jedno pitanje. Iz kojih razloga, dakle u ime akcionara Kongrapa i u svoje lično ime, iz kojih razloga čelnici vlasti u Republici Srbiji ćute nad ovom pljačkom veka u Srbiji, vrednom oko 250 miliona evra, kažu novinari i istraživači, dok radnici i akcionari umiru od gladi, a čelnici Republike Srbije znaju svaki detalj o ovoj pljački i niko ne sme prstom da mrdne bilo šta da učini po ovom pitanju. Pitanje je za milijardu evra, ko će da da odgovor ljudima koji umiru od gladi u evropskoj Srbiji, a nemaju hleba da jedu potražujući, recimo, ne znam, na desetine miliona dinara svaki od njih. Hvala lepo, prijetno. Hvala vama, Rade. Pa ovo je pitanje za te institucije sistema. Očigledno je problem ovde sa radom institucija sistema. Ima jedno na ovo pitanje. Ali evo, on kaže da je sam akcionar, je li, Kongrapa? Jeste akcionar i predsednik sindikata, nezavisno. Da, ali on... 148 meseci nisu primili platu. 148 meseci nisu primili platu. Kaže da pretpostavlja da institucije... da vlast zna sve detalje o pljački Kongrapa, ali da se niko ne usuđuje da to pitanje razreši. Ne, tačno je da se zna. Ima ovdje jedno veoma zanimljivo pitanje. Iz početka manjinski akcionari i ja kao njihov punomoćnik, ujedno i manjinski akcionar, svim institucijama smo obavestili od 2008. 2009. protestovali, pisali otvorena pisma, svim skupštinskim odborima tada 2008. 2009. smo to pisali. Podneli smo 2006.
oktobra 2009. godine krivičnu prijavu za organizovani kriminal. Sve se to dešavalo i obećanja i funkcionisanje do 2013. godine. 2013. dešava se čudan kopernikanski obrt, pa onda je dotadašnji prokurista i direktor i predsjednik sindikata Kongrapa, koji je zdušno podržavao većinskog vlasnika i bio debelo i dobro nagrađen od svega, i on i direktor, mi smo i protiv njih podnosili krivične prijave, onda oni, prokurista... A ko je bio prokurista? Darko Matijašević. Darko Matijašević je inače bio bivši ministar policije, Republike Srpske. I on je imao to prilično veliko obezbeđenje. Međutim, Darko Matijašević podnese i predsjednik sindikata i bivši direktor Draško Pašić podnesu krivične prijave protiv vlasnika Slobodana Stankovića, Vladimira Mačkića, Dubravca, Bojića, podnesu krivične prijave za organizovani kriminal. I Darko Matijašević od predsjednika vlade, premijera, predsjednika Nikolića, premijera Dačića, prvog potpredsjednika, ministarstva pravde, direktora Veljevića, svima napiše cirkularno pismo. I on kao predsjednik prokurista, pa predsjednik nadzornog odbora, piše krivičnu prijavu i zahtev da se spreči enormna pljačka. I ništa. I njegovi podnesci, to je 2013. Znači oni su od 2008. privatizacija 2007. od 2008. do 2013. su funkcionisali kao savršen tandem, tada su se razišli i počeli međusobno jedni drugima. Ta krivična prijava iz 2013. ima toliko dokaza, oni tamo čak i pominju da je Integral Inženjering kupio na osnovu nekakvih fiktivnih pozajmica koje je Integral Inženjering iz Banja Luke dao Kongrapu, i onda je po tom osnovu, po osnovu tih fiktivnih pozajmica kupljena zgrada, preuzeta zgrada u Kosovskoj od 1800 kvadrata. A inače, i da je preneta na ćerke Slobodana Stankovića. To piše u toj krivičnoj prijavi koja je predata tužilaštvu za organizovani kriminal 7. maja 2013. godine. Odgovora nema. Pa onda ispada i njegove sve te krivične prijave po onom sistemu kljuca pile u gvozdene vile. Ništa se ne dešava, ama baš ništa, ni od tada. Prema tome... samo da imamo još nekoga na vezi, pa da ne čekaju ljudi. Dobar dan, izvolite. Otišao je. Gledalac, dobro, nije imao strpljenja. Nastavite. Pa eto, znači, tada je ta zgrada u Kosovskoj preneta na Kongrap Inženjering. Na osnovu nekakvih, mi tražimo da se provere te pozajmice. Kakve su te pozajmice i kako je ta firma dospela u posjed ćerki Slobodana Stankovića, i da li je to tako, kao što, da li to pišu razrešeni prokurista i razrešeni direktor iz Revolta i sindikalac, koji je dotad bio uz to rukovodstvo, a tada podnose krivične prijave jedni drugima i razmenjuju. Dalje, nelegalno raspolaganje po našim podacima te imovine, da je enormna imovina otuđena u Crnoj Gori, određe i preneta na, i tačno imamo podatke, preneta na određena lica, na određene firme. Imamo jedan zanimljiv podatak, da se akcionarima obraćaju ljudi, odnosno bivši direktor Draško Pašić, i u kome piše da ovdje nelegalnim radom novog rukovodstva je Kongrap oštećen za 5,5 miliona evra ukupno. I to za 9 meseci 2016. I da je podneo zahtev... Dakle, 5,5 miliona evra za 9 meseci... 2016. Kad je već bio pokrenut. A 2016. krajem je pokrenut stečajni predlog, podne zahtev za otvaranje stečaja na Kongrapu.
Evo samo da čujemo da nam ne ode i ovaj gledalac, da ljudi ne čekaju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Imam pitanje za advokata. Recite. Drug advokat zna sigurno o Lisijaku. Ali u Lisijaku je čak došlo i do sklanjanja ljudi. Ubijen je predsjednik Skupštine i nadzornog odbora. To se zna, 2010. godine se desilo. A zna se da je Lisijak radio i Raku, sa Radom i sa Svetošćom. I ostalo je oko 30 miliona dolara kod Jugo Importa, DSPR-a. I oko tih para je krenulo tu prepiranje i svađe da sva dva čoveka izgubila život. Vi sigurno to znate. Znam. A u istom smo Čabru. Sada, a prodat je Lisijak e-ekspresu ovom, D-ekspresu, gospođe Ljiljane Krakšajić, za 800.000 evra. A 17 hektara zemlje u Krnjači, i da vam ne pričam još šta je Lisijak imao. Dakle, slična priča vas očekuje. I to nemoj, pa gospodin ovaj Siniša Mali je bio na televiziji, ja mislim, kod ovoga Marića. Marić. I šta je rekao? Pita za zgradu Radovu na Novom Beogradu. On nema pojma o tome. A prodao je zgradu Beobanke koju su u stvari sagradili ove firme. Hvala što ste se javili. Dobro, imamo sličnih primjera, dakle, evo sad u fabrici stakla... Malo me uplašio. Da, da. Čovjek. Da, da, sa ovim primjerima da je, jeli, da su i ljudi uklanjani. Ali imamo primjere takvih privatizacija, evo sada su aktuelni u Paraćinu, srpska fabrika stakla, pa Goša, jeli, radnici su štrajkovali, na kraju su im kao nešto dogovorili se da im isplate, da ih vrate u proizvodnju. Malo šta od toga ima, od tih obećanja, radnici ostaju bez plata. Pa upravo je to problem. I upravo je Kongrap o kome pričam drastičan primjer. I simptomatično je što je Kongrap u centru Beograda, Terazija 4, da ne kažem u epicentru Beograda. I kako mi sad gledamo? Moja sljedeća rečenica je trebala da bude da je podne zahtev za otvaranje stečajnog postupka za Kongrap. U tom periodu, kad nije moglo, prodaju se od 5.6. do 12. sprata, prodaje se, vrši se prodaja, a stečajni upravnik je to morao da spreči, jer je sprečio prodaju koja se desila 13 dana ranije. I to kome se proda? Podnosilacu zahteva za otvaranje stečaja. Mislim, to je prosto neshvatljivo. Da se na Terazijama 4, u sred Beograda, gleda tako otvoreno kršenje. To nije kršenje, to je gaženje zakona. A stanite, ko je podnosilac zahteva za otvaranje BBC, stečaja? BBC, nekakav firma, imamo sve podatke. I između ostalih i Agrobanka u stečaju. Pa onda u stečajnom postupku mi imamo da stečajni sudija na silu nameće Agrobanku u stečaju koje se dugovalo 82 miliona ili 650 hiljada evra, a moglo se da se to namiri na blagovremeno prema uredbi zato što je Agrobanka bila u stečaju, pa u poravnanju otpisuju se kamata da se završi taj postupak. Međutim, upisana je hipoteka u korist Agrobanke. Stečajni sudija nametne, što nema pravo, Agrobanku i predstavnik Agrobanke za predsjednika odbora poverilaca, a on je založni poverilac i u smislu zakona. Ona ne može da bude založni poverilac. Prema tome govorim vam o jednom pravnom nasilju da jednostavno nad, da kažemo, neukim pravno, ne mogu, nije svak advokat i pravnik da bi mogao. Da sam ja morao tamo da se otimam, da me upozorava sudija da će me izbaciti, da moram da sednem.
ali nisam hteo da prećutim. I zato smo tražili njeno isključenje iz ovog postupka. Jer jednostavno, mi moramo... Dakle, tražili ste isključenje sudije iz postupka i stečajnog upravnika. Razrešenje stečajnog upravnika, a isključenje da za... Da čujemo samo nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Hteo sam da postavim pitanje advokatu. Recimo, ja sam akcionar Kongrapa, gde imam 93 akcije i pre par godina sam otišao da vidim koja je cena tih akcija. U banci su mi rekli, tamo gde sam ja to predao, 50 dinara. Ja sam odustao od prodaje. Međutim, 90. godina sam radio u Moskvi. Kongrap mi je ostao dužan 6.000 dolara plate koje ja sam zaradio tamo, a nisam ih primio. Tužio sam Kongrapa. Tamo je postao i dan danas čuvam taj papir, gde ja nisam ništa potpisao da sam pristao na, recimo, kao da sam isplaćen, a u stvari nisam isplaćen. Tamo je neko zloupotrebio moj potpis, gde je potpisao moje ime. U stvari nije moje ime, jeste, ali prezime, tamo ja sam Jordan, a prezime mi je Jovanović, tamo je bilo potpisano Jordan Jović. Tako da ja sam imao advokata, međutim iz Kongrapa su bili dva advokata i normalno ja sam otpao, a imao sam još dok sam bio na prinudnim odmorima nekih zaostataka i sve u svemu, sve je to propalo i ja sam pre par godina otišao u penziji, 40 godina, dve godine mi nije uplaćeno. I šta je, šta je vaše pitanje konkretno? Pa dok se stiglo s tim, da li ćemo mi kojima Kongrap duguje te pare nekada dobiti? Hvala vam puno. Hvala što ste se javili. Ja na početku odmah da vam kažem jedan savjet. Vi do sutra morate do ispitnog ročišta da prijavite svoje potraživanje. Morate odmah to danas u toku dana u Privrednom sudu u Beogradu da prijavite koliko imate potraživanja, to što potražujete na ime neisplaćenih zarada. Što se tiče vrednosti akcija, trenutno vam ja ne mogu dati odgovor, zavisno od stanja šta će biti. Ako ide bankrotom i ovim, neće biti od toga ništa. Zato se mi svim silama borimo da dokažemo da postoji imovina. Prema sadašnjem stanju kakve mi imamo, obaveze Kongrapa su oko 10 miliona evra. Imovina neka koja je ne cela je oko 40 miliona evra. Međutim, mi imamo veliki problem i osnovno pitanje za većinskog vlasnika. Zašto se on ne pridružuje manjinskim akcionarima o predlogu reorganizacije, da uradimo reorganizaciju Kongrap na osnovu postojeće imovine, ako se ne sakriva kriminalnim radnjama da bi se raspolagalo na nezakonit način, ima oko 40 po sadašnjoj proceni miliona evra i sve uslove ima da opstane. Da li je većinskom vlasniku? A izgleda da jeste ako se ovako ponaša, to ćemo vidjeti u stečajnom postupku. Da li mu je u interesu da uradi reorganizaciju, da opstane Kongrap da radi i onda bi akcije imale vrednosti i sve ovo imalo smisla. Međutim, da je imao volju i da je pokazao volju za ovih 10 godina, on je mogao da organizuje rad ovog građevinskog giganta. A ne da se rasprodaje po Crnoj Gori, da se rasprodaje po Beogradu, po Obrenovcu, da se u bescenje rasprodaje imovina. Pretpostavljam da je malo kratka, ja mogu čak da pobrojim sve naše spornu imovinu i problem je šta mi sad u ovom stečajnom postupku radimo. Mi moramo, manjinski akcionari, bit ćemo uporni i svim silama i istrajećemo u tome da dokažemo imovinu. Građevinsko zemljište ima jedan veoma zanimljiv podatak da je 26.12. prošle godine uknjižen nekakva čudna uknjižba, zabeležba uknjižbe po osnovu prava korišćenja, po osnovu zakupa na zgradama i zemljištu u Makišu.
To je 8 hektara. Ako znamo da se u Makišu već planira gradnja građevinskih kompleksa, pa to kad se pretvori u građevinsko, kakvih 50 miliona, to će da bude enormna vrednost. Dakle, pa to je ogromna mnogo vrednost. Ljudi, mnogo ljudi se javlja, imamo već nekoga na liniji, verovatno se interesuju jeli, za pa ovo je to, jako zanimljiva tema i Kongra, dakle, pa i... Da, da čujemo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Nebojša iz Sosingrada. Izvolite, Nebojša. Ja bih pitao vašeg pravnika, šta je advokat, nije ni važno, ko određuje i na koji način se određuje početna cena nekog preduzeća? Imamo primjera da je prodavano za 1 euro, za 1 marku, za 1 ovaj, za 1 onaj. Da li je to dostupno bilo svima ili je to samo određenim krugovima ljudi? Imate ono, onaj, kako se zove, onaj šećeraš, kupio 5 šećerane za po 1 euro, jevi. Pa imate evo sad Kongrap. Ko je taj koji je važan faktor u procenjivanju šta se za koliko prodaje? To bih teo da vas pitam. Imamo ovaj problema tu i u Boru. I ovdje se prodaje sve i svašta. Radi se sve i svašta. Ja se nekad radio u Minelu. Kongrap znam da je bio gigant građevinski. Minel je bio montažerski gigant, pa više ništa od toga nema. A 10 godina sam radio u Minelu. Hvala vam puno. Hvala, Nebojša. Zavisi od vremena u kome se vršila prodaja, tada je to vršila Agencija za privatizaciju i akcijski fond, pravio je tender na osnovu prospekta za privatizaciju. A već sam vam na primjeru Kongrapa, ja jako sam oprezan, gde ne znam podatke, ne želim da kažem ni jednu rečenicu, ali evo kako se je dešavalo u Kongrapu. U Kongrapu je nepunih 2000 kvadrata na zgradi u Terazijama, znači skoro 1/2 manje je prikazana da bi početna cena bila mnogo manja i da bi se omanuli potencijalni kupci. Za 1800 kvadrata manje je prikazana kvadratura u Kosovskoj ulici, 1804, i u Soko Banji. I onda kad neko zna, potpuno je druga početna cena ako na Terazijama imate nepunih 4000 i ako imate 1000 i nešto kvadrata. I zavisno od tih parametara i podataka koji se montiraju, ali kad podnesete krivičnu prijavu kao što smo mi to uradili za lažni prospekt privatizacije, onda to stoji od 6. oktobra 2009. godine i niko ništa ne radi. Ali tog postupka i tog privatizacija i nesrećni slučajevi se završavaju od kupovine za bagatelnu cenu, od raspolaganja imovinom bez ikakve kontrole, jer ako vama prodaje Agencija za privatizaciju, to nije njeno. Koga tu briga za te mučene radnike? Ja kad sam imao sastanak juče sa... Samo kad kažete za te mučene radnike, koliko dugo oni nisu primili, je li, svoje plate? Pa negde otprilike, koliko ja imam informaciju, 148 meseci. Koliko je to godina? Pa podeljeno sa 12. Da. Pa 10 godina, mislim. 10 godina, da. Prosto neverovatno, ovaj, i neverovatna jedna situacija. I sad vi imate tako jedno... Evo recimo da brzo pređem preko ovog pisma smenjenog ljutog direktora koji kaže da je restoran Krim na Novom Beogradu vredan 550.000 evra, da je prodat za 290, štetu koju je prokurista zadnji koji je bio gospodin Mačkić, tako piše, gospodin Pašić, napravio 260.000 evra. Da je u Ustaničkoj ulici broj 63 napravljena šteta preko 500.000 evra jer je vrednost oko 1.100.000 evra. I to sve za zadnjih nekoliko meseci. Da je u Ustaničkoj broj 65 napravljena šteta 1.560.000 evra, da je prodata 1.300 kvadrata nekretnina. Čini mi se da imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja vas pozdravim, ja sam Dragica. Izvolite, Dragice. Meni je Kongrap poznat još od 70. godina.
Ja sam radila u nekom autokomercu, smo prodavali gume. Nije valjda da su i vama nešto dužni ostali. Trebalo bi pričati o genezi Kongrapa, koje su tu pljačke i krađe bile preko tih guma, građevinskih mašina i kamiona i tako dalje. Ali nije to bitno. Hoću da kažem, pošto vaš gost, gospodin radnik bio Kongrapa, zašto ne pominje 90-te, šta se desilo sa Kongrapom još 90-ih? Da li mu je poznat firma Neymar V u Kneza Miloša, ja mislim 82, u onoj kamenoj zgradi, direktor Vuković, Crnogorac i tako dalje. Oni su preuzeli još tada sve radnike, ali ono na divlje, skupljali kod Vuka ranije, radnike da grade, a na tabli piše da je to spoljno-trgovinska firma, i oni su preuzeli radnike i dobijali dozvole da grade. Evo, na primjer, na retenziji su gradili 98. 99. zgrade i tu su sve bili ti radnici koji nisu više mogli da zarađuju u Kongrapu, radili na divlje kad su im davali plate i tako dalje. I to nije jasno, njima se tom Neymaru srušila neka zgrada. Je li imate pitanje neko konkretno? U centru grada, da se to pominje. Sada kad smo se uselili u te zgrade na retenziji, tamo u rešenju je pisalo da je neki inženjering dao upotrebnu dozvolu na Terazijama 10. Ja sam otišla tamo u Kongrap, samo su bili obezbeđenje na vratima i oni su rekli, gospođo, kaže, ta firma ne postoji još od pre 10 godina na Terazijama. Eto, mogu to samo da, pošto je gospodin radio u Kongrapu, tada je već bilo. I znam da je Jugošped i Kongrap privatizovani i novi dom. A koje godine ste vi to otišli tamo na Terazije i šta ste hteli da ih pitate? Jesu vam oni gradili zgradu? Ništa vas niste sad razumeli. Zato što lift nije dobio upotrebnu dozvolu, a to je Lovćen lift iz Crne Gore ugradio nam neki, mi smo posle se tužili u garantnom roku, pa su nam oni su morali da taj Neymar. Nažalost, treba još malo da porazgovaram sa gospodinom Jelovcem. Hvala što ste se javili. Samo tri rečenice. Ja sam poodavno otišao pre 90. godina. Godine koje pominje gospođa su godine kada se obarala vrednost Kongrapa da bi se što veće, to je bilo već rasulo, ali to je bila tada već intencija uništiti da bi se to što jeftinije, da ne kažemo džabe, prodalo. Za taj ugovor sa Neymarom V i Vukovićom iz Grocke znam za taj ugovor i to je taj dug. Kako je nastao, ne mogu, ne znam detalje, ali znam da taj dug blagovremeno nije otplaćen i da su plaćene ogromne kamate i da je pretrpeo Kongrap ogromnu štetu. Dalje detalje vezano za to, tada nisam bio u Kongrapu i što god ne znam, ne mogu da kažem. Da, i dobro, ali ove lokacije koje ste čitali, gde je napravljena šteta Kongrapu i tako dalje, to se sve odnosi, je li, na lokacije koje su prodavane u toku prošle godine? U prošle godine, 16. pred sami stečaj. Kao da je planiran stečaj, da se izvuče imovina, odnosno ne kao, nego je, jeste planiran, da se izvuče imovina. Pre stečaja da se izvuče imovina, da se proda opet po nekim nižim cenama. Pa evo, govori se okoliko za 5,5 miliona evra da je oštećen. A ko je recimo, ko je prodavao, ko je tada prokurista bio firme? Po ovim podacima koji je nezadovoljni smenjeni Draško Pašić ističe, da je to radio Vladimir Mačkić, prokurista firme. I da je to radio izvesni direktor koji je kao navodno pobegao zbog čega, ali taj Martinović. Dakle, oni su pred sami stečaj prodali koliko objekata i koliko za koju vrednost? Samo u ovom ovde delu što se ističe 5,5 miliona evra. Ima jedna, ali je i to bez ovde oko prodaje
je jako važno oko prodaje na terazijama u postupku izvršenja. To je morao stečajni upravnik da ospori, jer se to desilo 30. decembra, a već je bio podnet predlog za otvaranje stečaja. I učestvuje u prodaji, pa jedni drugima ustupaju potraživanja, koji učestvuju i posle se javljaju kao stečajni poverioci, a kupe terazije 4 u bescenje. I sad je veoma zanimljivo. Većinski vlasnik se ne javlja sa zahtevom za reorganizaciju i ne javlja se sa zahtevom da sprovedemo takozvane pobojne radnje. To su sve, šta je to? To su sve radnje pobijanja koje je dužan da organizuje stečajni upravnik. U zadnjih 5 godina sva nezakonita postupanja što čine krivična dela, moraju se od samog početka svako nezakonito mora se pokrenuti postupak za poništenje. I da li biste onda mogli, ako bi bili pokrenuti ti postupci, da li biste mogli da pobijete, da kažem, i prodaju ovih objekata koje... Pa mi to i hoćemo, ali treba malo političke volje, a nemamo zakon o političkoj volji. A političku volju trenutno manifestuje stečajni sudija i stečajni upravnik. A oni to neće da utvrde. E pa mi ju hoćemo. Mali akcionari će biti ovog puta. Pa makar nas koštalo, ne znam čega. A na koji način, evo, kada vi već 10 godina pišete dopise, protestujete, ne znam šta, i uopšte niste izgurali neki, da kažem, rezultat. Na koji način sada mislite da to uradite? Pa sada mislimo i organizovanjem protesta i organizovanjem određenih postupaka i jednostavno sad, pa makar morali da idemo i do Strasbura. Završit ćemo ovaj postupak ovde, pokrenut ćemo sve postupke, obavestit ćemo međunarodnu javnost o situaciji kako se to dešava. Radnici su spremni, verovatno će izaći na ulicu, traže protest jer su krajnje nezadovoljni ovakvom situacijom i ovakvim razvojem situacije. Definitivno, odbor poverilaca i skupština poverilaca neće dozvoliti da se ne utvrdi sva imovina, da se napravi popis. Mi imamo takozvani EFI, u kome mi ne možemo da vidimo ništa. Nama se ne dozvoljava, to je ekonomsko-finanski izveštaj koji sačinjava stečajni upravnik. Mi konstatuje se da je predat jednog dana, pa nije predat tog dana. Pa onda upisana potraživanja, pa bit će naknadno. Pa se poverilačko ročište odlaže da bi se nekome dozvolilo da dopuni. Ako se napravi jednom taj EFI, ekonomsko-finanski izveštaj, on se zaključava, dostupan je svakom stečajnom poverilacu i svak ima pravo na pobijanje svačijeg potraživanja, da ga ospori, da vidi i to odbor poverilaca radi. Samo jedna rečenica da kažem. Međutim, stečajni sudija nam nameće Agrobanku u stečaju kao predsednika odbora poverilaca, a stečajni sudija nema pravo to da radi. Odbor poverilaca bira predsednika. Stečajni sudija to postavlja, a Agrobanka ima, ona je založni poverilac i ona nije stečajni poverilac. Ne može da bude ni u odboru poverilaca. I u tome je problem što jedno prosto moramo da se otimamo, da se borimo, da to sprovedemo i da uradimo. I koliko je to, recimo, malih akcionara? Koliko je radnika koji će li da se otimaju, da se bore i da protestuju? Tu imamo malo problem, 5000 i nešto akcionara ima. A koliko bi došlo na protest? Kada ste organizovali ranije proteste, koliko od tih 5000 dođe? Jel dođe 20%? Pa ne dođe ni 20%, 170 je bio veliki broj, to je problem. Tada se nešto pomalo i radilo. Međutim, nažalost, ja sam i prošli put rekao, okrivljujem i male akcionare, dođe direktor, podeli po 50 evra, ono odustanu i nema ih više. Sad, kad kongres umire, imam utisak da će doći kao na sahranu. Doći u velikom broju.
Jer sad direktor može da im podeli opet. Ne može, taj direktor je smenjen, sad direktora nema, trebao bi da preuzme stečajni upravnik, da napravi popis imovine. A samo malo, ovaj direktor, izvinjavam se, koji je napisao tu predstavku da je razvučena imovina u prošloj godini za 9 meseci 5 i koliko miliona evra, ja znam da ste vi protiv njega neke dopise slali, protiv Draška Pašića. Znači, tu kogod dođe, dok je na vlasti, on radi otprilike za i vlasnika i radi za svoj džep. Kad ode, onda se buni i piše neke dopise, predstavke protiv aktuelnog rukovodstva. Tako je. Dok su, do 2013. su radili zajedno. Posle toga, kad je došao drugi prokurista i kad je došao, onda pišu protiv njega. A ovi pišu protiv Draška Pašića za njegovo raspolaganje imovinom u Crnoj Gori. Kako je preneto preduzeću Tujko, kako je preneto. Sve to ovde ima u zahtevu za rešenje stečajnog sudije. Sve smo to dostavili u prilozima. Da, i dobro, šta očekujete sutra da će da bude na tom ispitnom ročištu? Sutra na ispitnom ročištu odbor poverilaca i manjinski akcionari će biti isključivi da se mora napraviti detaljan popis imovine, da se mora utvrditi svo nezakonito raspolaganje, obavestit ćemo javnost. Već smo obavestili Visoki savet sudstva. Od Državnog veća tužilaca ćemo tražiti informaciju šta je po krivičnim prijavama. Od samog početka tražit ćemo i na kako je otuđena zgrada u Kosovskoj, kako je otuđena imovina, kako je otuđena zgrada na Šumadijskom trgu, šta se to dešava sa uknjižbom Makiša. Jer ako se na Makišu gradi, kad se Makiš pretvori u gradsko građevinsko zemljište, ne smijem da izgovorim cifru koliko će to vredeći. Zato je toliki otpor. Zato je takav zid. Šta ste zapeli da utvrđujete činjenicu? Šta vas briga za to? Nije to vaše. Dobili ste, sklanjajte se. Eto, to je sudbina i Paraćina i sudbina radnika i akcionara. Otprilike na tako jednom primjeru možemo da preslikamo to. Nije uvek ista situacija, ali su situacije slične. Skoro da ista. Metodologija je ista. Ja od po samog... Kreće od agencije za privatizaciju, na kraju dolazi se do suda, radnici ne mogu da ostvare svoja prava, ostaju bez onoga što ih je sledovalo, a firma ode u bescenje. Za ovakvu privatizaciju, ajde da ne kažem pljačkašku, ja ne volim to zato što mi se smučilo, zato što se to samo radi populizma priča, a ništa se ne dešava. Napravljena je podloga, zakon o privatizaciji, zakon o privrednim društvima i zakon o stečaju. Imate početnu priču agenciju za privatizaciju i završnu priču stečaj. I gde se sahranjuju te firme. Rasproda se, evo, ako se usvoji predlog... Slavko, pošto imamo samo još malo vremena, jedno pitanje. Rukovodstvo koje je bilo na čelu Kongrepa, kada su odlazili, da li su odlazili sa većom ličnom imovinom? Da li imaju nekretnine? Prevelikom. Prevelikom imovinom i prevelikim nekretninama. Međutim, to niko neće da utvrđuje. I sve to stoji u ovim prijavama. Ali vi ste jedan od direktora i vi niste stekli preveliku imovinu. Ja sam davno otišao, pre svih ovih priča. Pre nego što je počelo. Pre što je to počelo, još i 86. godine. Prema tome nisam bio ni u situaciji, ne znam da li bi uzao nešto, ali nisam ni bio u situaciji da nešto uzme. Ništa, hvala vam na ovom gostovanju. Sada ćemo da pogledamo vesti pa se vraćamo u studio.